Odmah posle svetskog prvenstva stigao jedan turnir u gradu Nesebar u Bugarskoj i mi smo iskoristili priliku da na našem portalu objavimo da su mladi Piroćanci opravdali titulu svetskog prvaka. Milan Tošić, klub za mali fudbal, ova su dečica rođena 2004. godine, oduševila su ovde na ovom turniru i lično moje mišljenje je da je ova ekipa igrala najbolje, ali isticajem okolnosti dogodilo se tako da Burgas bude prvi. Najpre Milan Tošić, jedan generalni utisak, pored tebe sve sami šampioni, verujem ako ovako nastave da će jednog dana nositi onaj dres najdražih boja. Ja sam veoma srećan što smo došli na ovaj turnir. Bio sam zabrinut kad smo došli, mislio sam da će teren biti manjih dimenzija. Međutim, kad sam video da je veliki teren, znači dimenzija 80x40, uplašio sam se malo kako će moji igrači da reaguju, oni treniraju na malom prostoru. Međutim, prva utakmica, prvih 7-8 minuta bilo je problema. Međutim, kad su shvatili, kad su na kom prostoru igraju, polako je sve dolazilo na svoje mesto. Sve ono što smo trenirali i radili 4-5 godina s njima, na ovom turniru se pokazalo da nije uzalud. I ja sam srećan kako su igrali, kako su se ponašali. Kažem, i na terenu i van terena gde smo u hotelu. I ponosan sam na njih što sam im trener. Ovo su najmlađi Piroćanci koji negde u svetu brane boje svog grada i branili su na najlepši mogući način, igrali najbolji fudbal i sve čestitka i zaista ponašali se izuzetno lepo. Pa jeste, trudili smo se, stvarno ono što kažem, da igramo ono što i treniramo. Da pas igra, videli ste kako smo dolazili do šansi iz igre, ne da izbijemo loptu iz 16 terca našeg, nego smo iz pas igre dolazili do šansi. Što mene raduje kao trenera da sam uspeo da ih nešto naučim, pa dalje vidjet ćemo kad ostali treneri kad ih budu preuzeli, da li će nastaviti tako da rade. Ja se nadam da treba da nastave i još jednom da kažem, mnogo sam ponosan na njih, kako su igrali, kako su osvojili sve ono zahteve koje smo do sada realizovali na našem programu.